nikad niko nije napravio uspeh u zoni komfora. To sam siguran, bar ja nisam video. Kažem, ne bi nikad definisao hair stroke kao trend. On dolazi polako, ali ne odlazi. Evo nas sa domaćinom FI Academy Master Meetupa, Brankom Babićem. Pre svega, Branko, hvala vam što ste nas pozvali i ugostili na ovom događaju. Zaista smo uživali. Moje zadovoljstvo. Današnja tema nam je uglavnom machine hair strokes. Međutim, u ovoj tematici se ogledaju mnogi događaji u industriji. Gde je industrija danas iz vašeg ugla? Na to pitanje nije baš jednostavno odgovoriti, pogotovo ne kratko. Trenutno u ne tako zavidnoj poziciji i mogu slobodno da kažem da je bilo i očekivano da bude tako. Većina artista, a i akademija u svetu smatra da stagnacija i smanjena potražnja za kursevima, za tretmanima proističe iz svetske ekonomske krize. Međutim, ja imam potpuno drugačiji stav i mogu da ga podelim sa vama. Jednostavno, 2018. godine microblading je doživeo svoju najveću popularnost. Za sobom je povukao sve ostale tretmane iz permanentnog make-upa i iscrtavanja usana, iscrtavanja kapaka i tako dalje. Sve je to doživljavalo jednu ogromnu ekspanziju zahvaljujući Instagramu i društvenim mrežama. Znači, odjednom smo dobili jedan potpuno nov tretman koji se pojavio u svetu, povukao za sobom ostale tretmane iz permanentnog make-upa i nije uopšte trebalo očekivati da će ta potražnja da bude jednostavno održiva zauvek. Ona treba očekivati da dođe do nekog opadanja, ali u jednom momentu sam siguran da ćemo doći na jednu ravnu liniju i da slobodno mogu da uporedim kao i sa pojavom noktiju. Kada su se nadogradnja noktiju pojavila, to je jednom bio bum. U narednih nekoliko godina doživjela najveću ekspanziju, onda određeni pad i sada ima, da kažem, jednu stabilnu liniju potražnje. Osim toga, treba takođe razumeti da u poređenju ne samo sa 10 godina, već i unazad 5 godina na tržištu sada je konkurencija ogromna. Pojavljuju se artisti koji zaista ovežbavaju svoje tehnike, ali nije samo i to važno. Postoje svestrani artisti koji ne samo da se bave tehnikom, bave se svojim imidžom, imaju svoj PR. Oni su sada postali jednostavno, da kažem, influenceri svog biznisa. Tako da, potpuno očekivano da dolazi do jedne stagnacije, blagog pada, ali mislim da tržište je jednostavno neumoljivo. Ono će izvagati na kraju i tu samu potražnju i potrebu za tim tretmanima, ali i za obukama. U vezi sa tim padom koji je osetan na više nivoa, artisti sve više pričaju o tome kako im je sve teže da dođu do klijenata. Kako da se oni pozicioniraju, kako bi ipak uspeli da održe svoj biznis, neku konzistenciju i zdrav rast? Pa, praćenje trendova je jedna od osnovnih stvari, ali trendova koji zaista uvek, ne kažem, trendovi koji imaju smisao. Evo, mogu da dam primjer jednog trenda koji nema smisao. U zadnjih nekoliko godina imamo trend opšte upotrebe pigmenata koji su 100% inorganik pigmenti. Jednostavno, crna boja je tu problematična u toj celoj priči i mi smo imali pre nekih možda 15 godina takođe krizu sa klijentima upravo zbog tog pigmenta koji se posle nekoliko godina pretvara u crvenu boju. Iron oxid pigment će jednog dana biti crven i to je njegova priroda i tu ne postoji šansa da se išta izmeni. Kasnije onda se pojavio Carbon Black koji nikada ne menja svoju boju, ali obzirom da uvek ostaje crn, ostali pigmenti blede, on je kroz kožu se kroz neko vreme reflektuje u sivo, što zapravo i nije strašno, jer ta siva boja laserom može da se ukloni iz jednom ili dva puta, ali crvena je problem zauvek. Sada se opet pojavio taj trend u korišćenja 100% inorganik pigmenata, uključujući i iron oksid, i to je trend koji mene plaši.
Mene ne plaši to što smo mi, na primjer, imali nenormalnu potražnju za PMU tretmanima i obukama u momentu kad se to pojavilo, što je realno. Ali me plaši da jednog dana dođe do smanjene potražnje zbog upotrebe pigmenata za koje znam i kroz istoriju smo videli da ne mogu da donesu ništa dobro industriju. A ipak klijenti sve više traže obrve koje ne traju zauvek, koje im neće trajati 5-10 godina i sve im je privlačnija ideja da kroz godinu, dve te obrve potpuno nestanu. Šta mislite o tome? Da li je u interesu artistima da koriste proizvode koji će kraće trajati ili će sebe dovesti u veći problem? Ja ne mislim da to uopšte treba da bude izbor klijenata. Koliko će obrve da traju. Obrve ne treba da traju više od nekoliko godina i to je treba da bude odluka samog artiste. Ako pričamo o samoj dužini trajanja, mi trajanje možemo da produžimo time što ćemo dublje da radimo u koži, ali to onda više nije permanentni make-up, otišli smo u tatu. A iz tog tatua smo izašli još pre 30 godina. Sećate se kad su bile zelene, plave obrve, to je bio taj tatu. I mislim da stvarno je bilo suludo da jedan artist pokuša da produži trajanje obrva na zahtev klijenta i da pravi tatu. Pritom, iako se trendovi ne menjaju tako brzo, iako bi one mogle da traju i 5 godina, apsolutno ne postoji nikakav razlog, jer posle 5 godina, kada one više ne budu trebali da budu tu, onda ćemo vidjeti jako velike probleme da uklonimo tu boju. Generalno je problematično razgovarati o trendovima u kontekstu trajne šminke, zato što trajna šminka na kraju dana treba da bude prirodno unapređenje prirodnih odlika lica. To je uvek bio moj stav i ne samo kad pričamo o obrvama. I ako pričamo o usnama, ja nikad nisam bio ljubitelj crtanja kontura usana, osim ako je ta kontura zaista toliko nevidljiva da mora da se naglasi. Ali čak i onda da se to uradi tako nežno da se ti prelazi ne vide, da je nešto rađeno, nešto crtano. Po meni, trajna šminka treba da predstavlja samo nadomešćivanje određenih nedostataka u boji i obliku obrve. Koja je u danas vrlo na dinamičnom tržištu? Šta je to što je potrebno jednom artisti za uspeh? Jako puno toga. Prvo, ja sam malo počeo da pričam, znači, ta neka svestranost. Onda nas mora da bude izuzetno snalažljiv tehnološki, pismen tehnološki, da upotrebljava različite aplikacije, da bude content kreator, da bude marketing stručnjak, da bude javni govornik. Znači, mora jako puno toga da sklopi u jedan svoj profil, pored toga što treba da bude zaista i odličan artist da bi uspeo. Šta je to kada pričamo o svestranosti? Artisti uglavnom kreću od obrva i u nekom momentu kada se osjećaju da su savladali obrve, šire svoj biznis na druge tehnike. Šta je ono što je po vama najpametnije iz biznis aspekta, čime nadograditi taj svoj biznis? Pa ja uvek govorim da pored kompletnog permanentnog make-upa, otprilike kreće tako što artist upiše kurs za obrve, onda počne polako da koristi mašinicu jer kombinuje dlačice mikrobladinga sa senčenjem, onda krene u momentu da crta dlačice mašinicom i već kada vlada mašinicom, onda krene da crta usne i posle toga završi sa kapcima, ali generalno mislim da, pošto znam koji nivo poverenja jedan klijent mora da ulije, da ima kod tog artista, da je mu dozvolio da crta obrve ili nešto tako trajno na licu, ja uvek volim da kažem da se taj cross-selling vrši ne kroz određene ostale tretmane. Zato što obrve ne možemo da crtamo svake godine. Ne možemo ni usne da crtamo jednom godišnje. Možemo da osvežimo boju, ali ni to se više ne dešava tako često, a liner pogotovo, on traje najduže. Uvek volim da kažem da cross-selling kroz ovu priču mora da bude nega lica. To je microneedling, to su različiti kozmetički tretmani, jer ako već postoji, da kažem, gotovo apsolutno poverenje klijenta u tog artistu, onda taj artist treba da iskoristi to na najbolji mogući način. Obzirom da za njegu lica takođe treba
puno poverenja, ali ni blizu kao za crtanje obrva, usana ili kapaka. Šta je pametnije? Da li krenuti paralelno da se obučavamo za nekoliko tehnika, što može da bude jedan permanent make-up, neki skincare, ili se fokusirati na jedno, savladati to, Ja sam uvek pristalica fokusa. Savladamo jednu tehniku, dobro. Ako postoji mogućnost da je unapredimo, ok. Kada mislimo da više nemamo toliko puno prostora da napredujemo u toj jednoj maloj niši permanentnog make-upa, onda možemo da idemo na usne, pa i sada i za usne imamo nekoliko tehnika, onda da idemo na kapke i tek onda možda na lice. U situaciji gde uglavnom svi sada šire svoju listu usluga, što se kombinuje sa momentom kada su machine hair strokes apsolutno najgoruća tema u 2024. Kuda će industrija dalje da ide? Sad možemo da spekulišemo. Sad se priča o hair stroke tehnici kao o jednom trendu. Ja nisam siguran da bi tu tehniku uopšte trebalo definisati kao trend. Ona se pojavljuje jako dugo na tržištu, već u poslednjih 5 godina, ali se pojavljuje jako sporo. I dostiže, da kažem, u prošloj godini i ovoj godini neki svoj procvat, iz prostog razloga što svim tim artistima koji su počeli da je vežbaju, treba jako puno vremena da je usavrše i da je prikažu da ona postane popularna. To ima i svoju dobru i lošu stranu. Kažem, ne bi nikad definisao hair stroke kao trend. On dolazi polako, ali ne odlazi. Ne odlazi, ostaje tu. Iz tog razloga smo se mi ozbiljno pripremili za tu tehniku u smislu proizvoda. Ali, kažem, s druge strane, obzirom da je potrebno mnogo vremena da se taj tretman izvede, mnogo vremena da se taj tretman savlada, da se nauči. Ljudi koji su već u mikrobladingu, njima je jako teško da izađu iz svoje zone komfora i da počnu da se bave hair stroke tehnikom. Naš današnji miting je između ostalog i imao tu temu, da jednostavno na jedan što lakši način uvuče i mastere i artiste u te nove tehnike. Ne bih nazivao novim trendovima, bolje da kažemo pravilnije nove tehnike. I mi se tu slažemo, kada usvojimo tehniku, možemo da vidimo kuda će nas u estetskom smislu ona odvesti. Da. Za razliku od da kažem, mikrobladinga, hair stroke ima zaista mnogo više prednosti u smislu da nas ne ograničava u rasporedu dlačica. Možemo da ukrštamo dlačice, možemo da budemo mnogo kreativniji. Pravi definitivno prirodni izgled. S druge strane, dosta artista je odbacuje zato što traje, kažem, dugo vežbanje, ali mislim da ako će neko biti dobar artista i dobar master, on zaista mora da vlada sa obe tehnike. Znači, uspeh se nalazi negde izvan zone komfora. Nikad niko nije napravio uspeh u zoni komfora. To sam siguran, bar ja nisam video. Hvala. Hvala vama puno.